Pa to se desilo verovatno spletom nekih neverovatnih okolnosti. Moje neka sećanja najranija dosežu recimo neki predškolski uzrast i samo se sećam da je u našoj kući radio, palio se ujutru u 6 kada Čali i Keva idu na posao, gasio se uveče pred spavanje. Slušao se naravno Studio 3, subotički radio i tada kao klinac nisam mogao sebi da objasnim kako to kad dođe neka pesma određena, ono meni se digne obrva i ta neka melodija mi uđe u glavu i ne izlazi po nekoliko dana i onda sledeći put kad opet čujem tu pesmu, ono srce mi zaigra. Tada naravno nisam imao pojma ni o kojim bendovima se radi, ni o kojoj muzici, ali pamtim neke pesme recimo koje su me ono udarile u glavu, poput recimo Sparksa, This Town Ain't Big Enough for the Both of Us, onda Sailors i Two Glass of Champagne, nekoliko pesama grupe Sweet. Naravno, ja sam to sve kasnije otkrio kad je za to došlo vreme. I shvatio sam da muzika u stvari utiče na mene, na moje raspoloženje, na moje emocije. Mada sam daleko bio od toga da se bavim njome, naravno. To je tek recimo negde ozbiljnije neko zanimanje za muziku došlo negde pred kraj osnovne škole, kada se pojavila grupa koja se zvala Adam and the Ants. I to je bio nekako sklop svih mojih interesovanja ili, kako bih rekao, dečačkih stvari, tipa Indijanci, pirati, dva bubnjara, sve na jednom mestu, muzika potpuno stvorena za mene. Tako da je to bio neki moj prvi, ajde kažem, band čiji sam postao verni fan, skupljajući sličice, postere, klasična priča, jel tako? Međutim, kroz tu grupu mene je muzika zanimala ne samo kao muzika. Ja sam teo da znam odakle ta muzika dolazi, ko su ljudi koji prave tu muziku. Tako da mi je ta informacija bila jako bitna i zahvaljujući časopisima, to mislim pre svega na časopis Jukebox koji je izlazio u to vreme, a moja sestra ga je redovno kupovala, tu sam dolazio do informacija o tim nekim grupama. Počela je da mi se formira svest o tome da postoji neka scena tamo negde daleko, koja je meni jako zanimljiva. I tako da je došlo i to vreme na prelazu iz kraja 70-ih i početkom 80-ih godine, kad se pojavio taj famozni punk rock, novi talas. Ja sam naravno još bio klinac u to vreme, ali se sećam tih nekih starih momaka u osnovnoj školi koji su se odjednom pojavili čupavi u nekim kožnim jaknama, imali su neku čudnu dugmad na sebi i svud su negde po leđima ili hemijskim olovkama na farmericama pisali slovo A. Ja nisam imao pojma čemu se tu radi, međutim saznao sam da ih zovu punkerima. Nisam imao pojma šta to znači. Ali sam prisustvovao nekoliko okršaja, tj. Tuča koje su se dešavali posle škole, u kojima su uglavnom u 90% slučajeva učestvovali ti takozvani punkeri. Tako da meni taj prvi pojam o punku nije baš prijao. Tako da ja te punkere u stvari nisam ni voleo na samom početku. Međutim, nije prošlo mnogo, ali ja sam posle shvatio da punk nosi jednu nevjerovatnu energiju. Da je to u stvari stvar u muzici, jel? I tek negde 81. ili 2. ja sad tačno ne mogu prisetiti godine, sećam se te jedne emisije na drugom programu, ja mislim, Radio Televizije Beograd, kada je Bogdan Tirnanić u svojoj emisiji, ja mislim da se zvala Videomanijak, pustio Sex Pistolse. I tad sam ja prvi put u stvari video kako to zvuči, kako to izgleda i čuo kako to zvuči. I šta se tu noć desilo, ja stvarno ne mogu ni dan danas da objasnim, ali od tog momenta nešto se u meni, ne znam šta, probudilo i sva neka moja interesovanja su krenula na tu stranu. We'll be right back.
Punk rock je bio samo neka inicijacija, neko uvlačenje u ceo taj svet muzički. Ja sam kroz ovaj taj punk rock u stvari upoznao mnogo drugih i bendova, druge muzike neverovatne. Tako da ovaj nisam se ja samo zadržavao na tom žanrovski striktno određenom pravcu. Ovaj međutim kažem, to je bio neki uvod u celu tu priču i sama ta pomisao i ta poruka koju sam ja negde razumeo u to vreme, da, možeš i ti to da uradiš, kako god, napiši tekst, uzmi gitaru, nauči tri akorda, ovaj, ili nacrtaj nešto, pošto se jel, u to vreme javlja i moja ljubav za crtanje, mi je u stvari dala neku slobodu da istražujem, tako da ovaj, se nisam ja samo zadržavao na žanrovski, samo na punk roku. Ovaj, ali me on nekako najviše pokretao i dan danas to radi. E sad, ovaj, tokom čitave te kasnije muzičke karijere, u jednom momentu sam iz neke čiste radoznalosti došao do ovaj, mogućnosti da se oprobam na instrumentima, tradicionalnim instrumentima, tako da sam, mislim da je to bilo neka 2000. ili 2005. neka godina, se stvarno i ne sećam, jako sam loš sa tim datumima, ovaj, dospeo u grupu Iskon. I ovaj, krenuo sam kao tapandžija, pošto sam ja u stvari, moja želja od uvek bila da sviram bubnjeve. Ja u stvari nisam teo da budem gitarista, ja nisam neki gitarista. Ovaj, moja želja je bila da sviram bubnjeve ili bilo kakav instrument koji ima veze s ritmom. Tako da sam došao odjednom u tu situaciju da mi se nađe taj instrument u rukama i otvara se ono novo polje muzike, tradicionalne muzike, balkanske, pod jedan. Ovaj, i krenula je ta avantura zvana tradicionalna muzika kroz pre svega grupu Iskon, kasnije i sa Slobodanom Trkuljom i grupom Balkanopolis. Neverovatan svet, neverovatna muzika. Puna emocija. Posle 35 godina ovaj, manje više aktivnog sviranja, jako je teško odgovoriti na to pitanje gde sam sve svirao, ovaj, bolje bi bilo pitanje gde nisam svirao. Sa bendovima u kojima sam najviše boravio, Džukelama i Govrinima, mislim da smo prošli Srbiju uzduž i popreko. Ovaj, pošto smo eto nastali u vreme kada se bivša država Jugoslavija raspala, ovaj, bili smo svedeni eto na Srbiju, koji smo svirali stvarno, nema grada većeg, čak i nekih mesta manjih, ono, gde nismo svirali. I pored toga smo uspeli da odemo malo šire, pa smo recimo sa Džukelama već tamo 96. godine
bili u Ljubljani, u Sloveniji. Kasnije sa Goblinima isto. Svirali smo Hrvatsku, svirali smo Bosnu, svirali smo Crnu Goru, svirali smo čak i Makedoniju, doduše ja tad nisam bio u toj postavi Goblina. Sa Balkanopolisom sam obišao Kinu, Rusiju, Nemačku, Holandiju, Francusku sa Iskonom, ne se prisetim još neke države gde sam bio. I uglavnom to je to, ali što se tiče Goblina, ceo region. We'll be right back.
prvi bend, zvao se Drama, Drama, pošto je ideja bila da se da tekstovi budu na engleskom. Moj prijatelj tadašnji, jedan poznanik, Robert, zvali smo ga Šamika, svi u gradu su ga tako znali, je znao da ja imam gitaru i ponudio me da budem gitarista u njegovom novom bendu. Ja sam ga pitao, a šta, čemu se tu radi? Pa kao post-punk, alternativa, što je meni bilo skroz okej, jer sam ja bio tada u tom nekom fazonu. I međutim, to je baš bilo onako, kako bih rekao, malo neozbiljno. Imali smo, mislim, jednu ili dve probe, i to u prostorijama kulturno-umetničkog društva, mislim, Mladost. Odmah pored vatrogasne ekipe tu na onoj krivini. I onda je došlo do nekog, kako bih rekao, zatišja, ništa se nije dešavalo, da bi posle jednog određenog vremena mene Šami odjednom savate, koje imamo koncert u mesnoj zajednici Duva Šuma. Kakav, čovječe, koncert, imamo dve probe, nemamo ni jednu pesmu. Samo ti dođi, donesi gitaru, bit će to super. To je punk, ne mora tu sad da bude ne znam šta, ni ovi ostali neće biti ne znam šta. Ja ne znam šta mi je bilo, ja sam pristao na to i došao sam na taj, jeli, koncert. Interesantno, ali ta mala prostorija, ta sala, ajmo tako nazvati, u mesnoj zajednici Duva Šuma je bila krcata. I mi smo izašli na binu bez ikakve ideje šta da sviramo, čoveče. I sećam se da je bubnjar koji je bio iza mene bio čovjek kog prvi put vidim u životu za bubnjevima, inače sam znao lika od ranije, ali sam znao da nije bubnjar uopšte. Međutim, Šam je bio takav, on je bio čovjek momenta, pa šta ispadne, to je bila kao neka draž, ajde da kažem. I srećem se da je to bilo onako baš traumatično iskustvo. Ja sam nešto svirao što znam, otprilike basista je pokušao da me hvati, Šamiko je vrištao u mikrofon neki svoj tekst, mislim da se nešto bilo Find Myself in a Mirror House, tako nekako. Drugar iz publike me, ne, naravno, u šali tero da sviram Lipe cvatu, onu temu iz te pesme. Tako da je to bilo onako sveopšte ludilo, meni jako neprijatno, jer sam bilo to 86. godina. Ali ono što je interesantno, što je sala bila puna publike, ajmo reći 80% publike, sačinjavali su polaznici, to jest đaci koji su imali probleme sa sluhom, pošto je pored se nalazio dom, internat i škola za gluvoneme. Tako da su oni činili većinu publike i ja kontam da njima nije bilo tako strašno kako je bilo meni. Smirali smo nekih, ja mislim, 10 ili 15 minuta. Ja sam pobegao tada sa bine, ušao sam u neku prostoriju mračnu, zaključao se i tu sam rekao sebi, neću više nikad svirati, ovo je strašno, neću više nikad svirati. I međutim, evo me danas tu. A to je bilo, eto, moje neko prvo iskustvo. 86. godina. The Drama. Kasnije sam nastupao, ušao sam u grupu Allegro, kad sam došao iz vojske. 90. godine, moj stari drugar Sudar Sudarević, bubnjar Procesa, imao je taj bend koji je osnovao negde 80. ja mislim, 7. ili 8. I negde smo se jednom našli, zamolio me da uradim plakat za taj njegov bend. Ja sam rekao, može, jel bi ja mogao da odem na probu tamo da čujem kako to zvuči. I ja sam otišao na probu i stvarno su dobro zvučali, onako prilično uvežbano. I ja sam im samo jednom momentu napomenuo, ovo je sjajno, samo bih rekao, bilo dobro da imate još jednu gitaru, to bi bilo stvarno kao oklopna divizija, mislim, artiljerija teška. I on kao, da, ali ja se sećam da si ti svirao gitaru, ti bi mogao da budeš drugi gitarista. Ja onako, pa nisam zbog toga to rekao, ali ajde, ako je baš tako, što da ne probam. Iako sam još uvijek nosio traumu od onog mog prvog koncerta. I mislio da to nije za mene, jednostavno. Tako da pristao sam i posle prve probe sam osetio taj, po prvi put, šta znači to kad bend zvuči dobro, uvežbano.
Priča o Allegro je trajala nekih dve godine, jer nažalost početak 90-ih je obeležio raspad države, raspad sistema, raspad društva po svim osnovama, tako da i taj bend nije dugo opstajao, međutim ne zato što je to sve uticalo na nas. Jednostavno su se tako prilike poklopili. Ja sam bio student u Beogradu, neki su nažalost nasilno mobilisani. Ja sam isto bio mobilisan, došlo je do neke velike pauze ovako i jednostavno je bend prestao sa radom, bez nekog zvaničnog rasturanja. Međutim, već 92. godine čovek po imenu Bane Vukosavljević me jednom zamolio u tadašnjoj pivnici Gustav da i njemu uradim plakat za njegov bend koji se zvao tada Feniks, na šta sam ja naravno pristao. Inače sam momke znao od ranije, sa jednog koncerta, zvučali su fantastično, iako su bili dosta mlađi od mene. I da bi kroz to druženje i tu priču oko tog plakata i ponuđeno mesto gitariste u bendu, kao da probamo, jeli. On zna da sam ja iz neke te punk rock priče, ali kao bilo bi možda interesantno da nešto kao probamo. Ja sam tada bio, jel, gitarista bez obaveza. I tako sam došao u tu grupu koja je nedugo zatim promenila ime u Džukile. Priča o Džukilama je malo duža, za nju bi vjerojatno trebalo jedno duže vreme i duži odgovor, tako da ću... To je bend u kom sam najduže svirao, ajde da kažem, čitavi skoro 10 godina. Sa njima sam snimio dva albuma. Gledajući u mrak 94. i Zubato sunce koje je izašlo 98. Gomile koncerata, festivala, dobro nam je išlo. U međuvremenu, 95. godine, kada su Bane i Draža, članovi Džukila, morali da odsluže svoj dug otadžbini, to je da odu u vojsku, ja sam praktično godinu dana ostao bez benda i ta činjenica me onako prilično plašila. I pošto smo se već u to vreme jako dobro poznavali sa Goblinima, bili smo, ne kažem, bratski bendovi, prijatelji i tako dalje, došlo je do nekog dogovora da ja tu godinu dana provedem kao drugi gitarista Goblina, što je meni naravno bilo jako dobro rešenje, jer sam znao da neću godinu dana eto tako čamiti ne svirajući, a baš mi se sviralo. Tako da sam ušao u Gobline 95. godine i čitavu tu jednu godinu, pa još nešto malo i više, boraveći s njima, došlo je do tog albuma Magnovenje na kojem sam ja učestvovao. Da bi se posle tog povratka mojih drugara iz vojske, ja vratio u Džukila kako je bio i dogovor i nastavio sa njima sve do razlaza 2002. godine.
kada, eto, na kratko prestaje moje bavljanje rock'n'rollom. U to vreme već došla i porodica i posao i trebalo se snalaziti. Međutim, ta moja želja za muzikom nekako me nije napuštala. I onda sam, eto, sticajem opet tih nekih srećnih okolnosti, došao u grupu Iskon. Imam potpuno drugačiju priču, ali veoma zanimljivu, veoma interesantnu sa tom tradicionalnom muzikom. I to je sve trajalo uz neke ono, pauze, prekide, sve do 2012. godine, kada sam opet dobio ponudu od Goblina, koji su se ponovo formili da se vratim u bend, što sam ja učinio i evo dan danas sam sa njima. Negde pred zoru grad je spokojan i spava, remetim tišinu žamorom mog srca i puštam vreme da kuca i kuca. Negde pred zoru stignu me moje ispreturane misli, prija mi da verujem da mogu da ih složim, ali to se ne desi kad zatvorim oči. Negde pred zoru posmatram noć dok se utapa u boju, zbunjen sam, znam, jer ne znam koji dan počinje. Negde pred zoru, hej, negde pred zoru, lezi kraj mene, nečujna mirna, nek nema reči, neka peva tišina. Osjećaj samoće i šta me sve neće i zašto me hoće. Negde pred zoru posmatram noć dok se utapa u boju, zbunjen sam, znam, jer ne znam koji dan počinje. Negde pred zoru, hej, negde pred zoru, lezi kraj mene, nečujna mirna, nek nema reči, neka peva tišina. Hej, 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 da prođe mi ovu noćnu moru, ne napuštaj me, negde pred zoru. Hej, negde pred zoru, lezi kraj mene, nečujna mirna, puštam vreme da kuca i kuca i kuca.
Ja ne znam da sam prvo prohodao ili procrtao je, to je ono. To je stvarno bio fenomen što se toga tiče, od baš onako najranijih dana. Čim sam se dohvatio nečega što ostavlja trag na papiru, ja sam prosto... Nisam više bio svoj. Tako da, stvarno sam volio da crtam i to nisam birao ni mesto, ni vreme. I sećam se da su u našem u mestu gde smo preživjeli u centru grada, zidovi u svim prostorijama bili, koliko sam ja mogao biti visok tada, ono, nekih ni metar, bili išarani u toj visini. I to je moja majka uvek rekla da to ne treba se da se briše, da se kreči. I tako da sam ja stalno crtkao. I kada nisam imao papir pri sebi i olovčicu, ja sam crtao u vazduhu. I to danas nekad radim. Neki su mislili da to baš, da nisam baš svoj. Ali danas kad imam neku ideju za nešto, a nemam pri sebi papir i olovku, ja uzmem i crtam to u vazduhu i vidim taj oblik. Tako da to je ta ljubav prema crtanju je stvarno datira. To je moja prva u stvari ljubav i to otkrovenje da tim crtežom ti u stvari oživljavaš nešto je meni bila fascinantna. I ubrzo potom moja majka je meni počela da kupuje male sveščice, otprilike ovoke su tu bile, zvala se Tom i Jerry. Vjesnikovo izdanje za decu, predškolski uzrast, nije bilo uopšte tekstova unutra. To su bili mali, kratki stripovi sa Tomijom i Jerijem. I to je meni bilo potpuna fascinacija. Da tako na jednom malom formatiću i sa par sličica ti možeš da ispričaš jednu neku priču, neki događaj. I tada je počelo to moje interesovanje za stripovima. Već u osnovnoj školi su došli, naravno, i strip junaci, superheroji, Spider-Man, Superman, Batman, potpuno fasciniran. Čak sam negde sredinom osnovne škole kreirao i sobstvenog mog prvog superheroja, zvao se Čovek Skakavac, naravno bio potpuno identičan kao Spider-Man, samo što je umjesto paukovih moći imao skakavčeve moći, mogao da skače sa zgrade na zgradu, imao isto tako trik, odelo u trikovu, bio je sav zelen i čak smo prijatelji tu negde ovde na prozivci koji smo se družili, među njima i moj veliki prijatelj i čovjek koji je jako uticao na mene, baš što se tog segmenta stripa tiče, Damir Pavić, poznati kao Septik, koji je bio potpuni frik za stripove u to vreme i kao klinac. Njega je zanimala ta naučna fantastika, čovjek je pročitao, ja mislim, sve Siriuse koji su tada izlazili. I non stop je crtao i non stop je vuku za sobom gomilu papira i flomastera i crtao neka čudovišta, neke karakondžule, alijene. Ja sam bio potpuno fasciniran time i negde čak smo i maštali kao klinci da napravimo zajedničku kao neku franšizu ili ti kao crtačku grupu poput Marvela i DC-a, da imamo svoje superheroje. To su bili tako ti neki dečački snovi. I dan danas se družimo i dan danas se ponekad crtamo zajedno i prisjećamo se tih dana. Elem, to oduševljenje stripovima i superherojima kreće u osnovnoj školi, traje sve tu do negde srednje škole kada dolazi novi talas kako u muzici, tako i u stripovima. I ljudi okupljeni oko zagrebačke grupe Novi Kvadrat, u kojem su sastavu bili poznati strip crtači Igor Kordej, Mirko Ilić, danas jedan od najvećih ilustratora i dizajnera na svetu, su radili te neke kratke stripove koji su bili potpuno drugačiji od svega onoga što sam ja video do tada i bio sam potpuno fasciniran tim načinom izražavanja i onda je to moje nekako interesovanje potpuno otišlo u tu drugu stranu koja me opet odvela u jedno polje delatnosti koju se u to vreme nazivalo fanzini. To su bila samostalna izdanja, fotokopirana, u kojima si mogao bukvalno da nacrtaš, da objaviš, da napišeš bilo šta bez ikakve, bez ikakvog ograničenja, bez ikakve cenzure. Znači jedna potpuna sloboda. A pošto ih je u Subotici tada već bilo nekoliko, seća se naš prijatelj pokojni
Mirko Stojilkov, legendarni Mičez, je već radio nekoliko tih fanzina. Tako da se ja neke te svoje prve ozbiljnije crteže, stripove objavljivao u fanzinima tog tipa. Da bi mi prvi strip bio objavljen 88. godine u tada zvaničnom omladinskom časopisu Mladost. I ja sam bio tada najsretniji čovjek na svetu. Međutim, i dalje nisam imao pojma da će to biti moja profesija, moj poziv. Naime, ja sam još kao klinac znao da crtanje je nešto čime ja želim i jedino što znam da radim, čime želim da se bavim, jedino što nisam znao kako do toga da dođem, koja se škola završava za tako neke stvari, kako se postaje strip crtač uopšte. Tako da sam negde pred kraj osnovne škole saznao preko jednog časopisa da u Novom Sadu postoji jedna škola koja se zove Bogdan Šuput i zove se Srednja škola za dizajn. Ja sam otišao na prijemni, položio, završio tu srednju školu. I tu sam upoznao opet jednu sasvim drugu ekipu likova koji su potpuno bili do grla u toj nekoj francusko-belgijskoj školi stripa, preko kojih sam otkrio fantastičnog Mebiusa ili Tijan Giroa. I ja sam jednostavno opet našao, kako bih rekao, ono, novog idola što se tiče crtanja, a nisam bio jedini. I tu sam definitivno znao da ću šta god budem radio u životu, to morati da ima, to će imati veze sa crtanjem ili stripovima. Naravno, tu nisam znao, nego sam hteo da idem i dalje. I 90. godine sam upisao Akademiju primenjenih umetnosti u Beogradu, koji sam završio 95. godine. I u tom periodu kreće i ta moja muzička karijera, jel, uporedo. I ono što je bitno, sve to vreme od srednje škole, osnovne škole, to crtanje stripova, fanzina, slušanje muzike, bavljanje muzikom je nekako išlo skroz jedno uz drugog i, kako bih rekao, nadopunjavalo jedno drugo. Jedno bez drugog nije moglo i dan danas ne mogu uopšte da crtam u tišini, ja moram da pustim neku muziku koja mi prija. Iako to što radim danas nema baš mnogo veze s muzikom, ali lakše to radim uz muziku, ajde tako da kažem. 95. završavam Akademiju primenjenih umetnosti, diplomiram i u to nekom periodu sam imao svoju prvu samostalnu izložbu u Beogradu, koja se zvala Strip ilustracija frustracija. Nakon te izložbe došle su neke prve ponude, čak iz inostranstva, da radim za njih. Naime, u stvari, 10 objavljenih strana jednog stripa u tadašnjem časopisu Tron su, kasnije će se ispostaviti, strane koje su me odvele na francusko tržište i zahvaljujući tim stranama, to jest zahvaljujući jednom čoveku koji se zove Čaba Kopecki, ja danas evo već nekih 15 godina radim za izdavačku kuću Delcour u Francuskoj. Izdao sam to, objavio sam do sada 14 albuma, evo 15. sam upravo završio, čekam da izađe i 16. mi se smeši, krećem da ga radim. Živi život, poslednje heroje, da li ti još uvek prija? Ti si taj
glumci plaše, jer umesto okaljenog obraza oprati ruke je lakše. Pitaš se zašto o huljama pričaš svome maču i pitaš se zašto te uvek dobri ljudi rastlaču. Možda isto koji uvek što je bilo, to je ta ljubav prema muzici koja, znaš, je uvek prisutna. To je prosto tako, jer bez te ljubavi prema muzici ne može da bude ničega, jel' tako? Ali to je ta neka baza i osnova, taj bes i ljubav koja nas pokreće da radimo takve stvari. Međutim, okolnosti su se drastično promenile. I ako pravim sad neko to poređenje, 80. 90. 2000. onako, prilično je to dosta različite okolnosti. 80. godina je industrija još kako tako i postojala. Kad kažem industrija, ne mislim na veliku industriju, ne mislim na milionske tiraže, ali postojao čitav jedan taj sistem bez koga muzika ne bi bila dostupna ljudima. To mislim na štampane medije, mislim na radio, mislim na televiziju. Koje je, iako nedovoljno, ali u to vreme ipak odvajale prostor da muziku predstavi ljudima. 90. su opet nove okolnosti. Zemlje više nema, Jugoslavije, raspala se, rat, nemaština, ludilo, bes nikad veći, ljubav prema muzici ostaje ista. Međutim, i dalje postoje ljudi, entuzijasti koji u raznim medijima imaju svoje emisije, postoje časopisi, postoje muzičke emisije, postoje top liste. I nekako ljudi, bendovi uspevaju da to što rade plasiraju određene grupe ljudi.
E sad, 2000-ih dolazi do nečega što ja ni dan danas ne mogu da objasnim, do jednog potpunog pada, nestanka svega toga. I dolazimo do toga da bend danas sveden na mogućnost jedne grupe koja je u nastanku, njoj je jedini prostor gde može da plasira svoju muziku je su društvene mreže. Što je sve u redu i sve okej, ali je to, ja mislim, nedovoljno. Muzike, to jest rock'n'rolla, u medijima danas apsolutno nema. I pored sve te tehnologije, znaš, mi smo se uvek žalili za to kao kako su instrumenti skupi, studio je skup. To je stvarno bilo istina tako. Znaš, da odiš u neki studio, nisi mogao da odiš za džabe, nisi mogao da se ono, profuraš na neko prijateljstvo, trebao si baš da zalegneš, ono, da platiš te sate, pa onda da vraćaš pare od koncerata, ako uopšte zaradiš bilo kad i bilo šta. Danas je svako ko ima kompjuter i muzičku karticu ima maltene studio u kući. To mi može da snimi vrlo pristojan album. I sve je to u redu. Instrumenata dobrih nikad više i nikad jeftinijih. Međutim, gde su svi ti bendovi, gde je sva ta muzika, svedena je samo na društvene mreže. I to mislim da nije dobro, nije dovoljno i tvrdim, nama 90-ih, ma koliko to zvučalo grozno, bilo je lakše da nekako izađemo iz anonimnosti nego bilo kom današnjem bendu. Subotica je ima i uvek će imati dobrih bendova, dobrih pojedinaca, muzičara, kvalitetnih ljudi, neverovatno kreativnih. I dan danas ima dosta bendova, samo problem je taj što sam malo pre rekao, nema gde da se čuje za te bendove osim na društvenim mrežama. Ne postoje mediji. S druge strane, to opet prouzrokuje da bendovi ne žele ni da se trude da tu svoju muziku predstave negde van društvenih mreža. Jer na kraju kraju nema im gde. I onda se sve, i to je sve jedan začaran krug gde se sve svodi na da, sviramo tu po Subotici na par mesta. Trenutno se sada, evo, zbog ove situacije više nigde skoro i ne svira. I to već dosta dugo traje, to će mnogo da utiče na razne bendove, pretpostavljam, nažalost, i to loše da utiče. Ali, opet ponavljam, bend koji krene da stvara mora da izađe iz tog okvira i mesta u kom stvara, da bi nešto napravio. Meni je da je, recimo, posle tog prvog mog koncerta neko rekao, ne brini momče, snimit ćeš brdo albuma, odsvirat ćeš nevjerovatno mnogo koncerata, sve će biti, rekao bi mu, daj čovječe, nemoj me, ono, ma, ne, zdravo. Da mi je neko rekao u srednjoj školi, ili kad sam, ono, nacrtao svoj prvi stripić, da mi je neko rekao da, jednog dana ćeš sedeti sa ne znam, Hermanom, sa Paolo Serpijerijem, što je radio Drunu, ono, na festivalima, sa Gradiminom, s Muđom, sa Igorom Kordejem ćeš se družiti po tim strip festivalima, ono, radit ćeš za francuske izdavače, renovirane, rekao bi mu čoveče, daj, mani me, ono, znaš. Tako te neke stvari su, znaš, ali eto, dese se, znaš, snovi se ostvare, ako dovoljno veruješ u njih i ako si, ako radiš pre svega, radi u stvari odgovor. Treba raditi na sebi. To što si talentovan, to je onako, 1%. 99% je rad na tom talentu i razvijanje sebe, naravno. Treba se boriti, samo se ne treba laktati. U toj borbi da neko ne strada, čekati svoje prilike, to je eto poruka.